Ko je opet unutra? Mira! Šta radi unutra? Plače. Plače. Pa dosta, bre, tamo narode, ne mogu da radim od vas, drhte mi ruke. Jel čuješ onog astronoma? Tresu mu se ruke, a još uvijek studira. Kakvog oca ima, nije ni čudo. Vidi, vidi, moli, pa opet si zabrljo. Kog đavola si kupio, Slavin? A šta je trebalo da kupim? Crevo za veš mašinu. Ko to kaže? Ja kažem. Ja stalno govorim, a ti sediš na ušima. Branko, jel ti znaš šta je trebalo da kupim? Paus papir. Paus papir. Jeste, lepo sam ti rekao 10 puta. Cirkle, flomastere, paus papir, sve mi to treba, brate. Sido! E? Rodila si idiota. Na koga misliš? Na Branka, Miru ili Acu? Na Branka. Pa paus papir, bre, nemam ćele na čemu da kopiram. Šta da radim s ovom fotrolom, a? Da sviram u nju, jel? Nemamo ni toalet papir. Tvoj tata kupuje papiriće za sportsku prognozu. Baš njega briga čime ja da se brišem. Evo ti pa se obriši. Spola rolne. A kad dobije na toj njegovoj sportskoj prognozi, kupit će valjda i drugu rolu. Šta cmiriš? Ništa, hoću da pošizim. Da pošiziš? Sido, šta je? Opet je izvisila 8. konkurs za godinu dana. Pa ti si, ćerko, izgleda sasvim pošizala. Pa dobro, trebaju li ovoj zemlji pravnici ili ne? Uskoro će svaki Jugosloven da ima svog pravnika. Kako svog? Kao što u Americi svako ima svog psihijatra. Tebi će izgleda trebati jedan i drugi. Primaju samo muškarce, meni kažu da se uda. Pa ja sam ti govorio da se udaš, onom Klipanu sam govorio da diplomira, ali vi ste izgleda to pobrkali. Šta hoćeš od mene? Cigle. Kakve cigle? 2-3 miliona. Ne vredi više ni diploma, ni šminka, tata, bez 2-3 cigle ništa. Danas se radno mesto kupuje ako nisi znao. Sido! Šta je? Ti si izgleda rodila 2 idiota. Dok su bili mali, dok nisu znali da govore, sve sam ih razumeo. Sad pričaj, ja ih ništa ne razumem. Ništa ih ne razumem. Da se javiš je pamtu, čale. Valjda se prvo kaže dobar dan, a drugo kom je pancu? Mom razrednom. Zašto ja da se javim? Kaže da se mene nagledao. Hoće da vidi tebe. Mene? Jel čujete jo? Pa ja ću zaista da zbrišim iz ove kuće. Ni Interpol neće znati gdje sam. Šta si opet uradio? Nisam prijavio onu Dačićevu. A zašto je nisi prijavio? Zato što je bila prisutna. A zašto je da je prijavioš ako je bila prisutna? A zato što ona je rekla da je odsutna. Ona rekla? Da, ta Dačića. I sad Japanac hoće da vidi mene, jel? Jest, baš tebi. Sido! Šta je? Rodila si 3 idiota. Svi troje su idioti. Ja bih rekla da sam se za idiota udala. Ovoliki broj idiota na ovako malom prostoru. To, Boga mi...